Hej svima, Saša Popović je u teškim bolova, ovo je previše. Verujem da ste već čuli vesti, ali da li znate sve detalje? Saša Popović, srpski zabavni moćnik, upravo je naslovio novine sa potezom koji oduzima dah. Za svoj rođendan, umjesto raskošne žurke, kupio je grobno mesto. Da, dobro ste čuli. Ova neočekivana odluka izazvala je burne reakcije. Zašto bi neko tako uspešan i bogat uradio nešto slično? Ispostavlja se da je Popović u velikim bolova. Ne razmišlja samo o karijeri, već i o onome što sledi posle. Čak je i ažurirao testament kako bi se pobrinuo za svoje voljene. Ovaj potez se možda nekom čini morbidnim, ali pokazuje drugu stranu Popovića. On trpi bolova i njegov organizam se predaje. Šta vi mislite? Je li ovo pametan potez ili prosto šokantno? Podelite svoje mišljenje u komentarima. I ne zaboravite da lajkujete, šerujete i pretplatite se za još sočnih ažuriranja.